Mi smo iz vrtića Zmaj, eko patrola, zvanično smo i to postali, dobili smo eko zastavu koja nam je bila toliko potrebna, dozvaničimo taj ceo program eko vrtići i mi smo ušli u taj program eko i dobili smo eko zastavu koja će da krasi naš vrtić, a povodom toga smo i organizovali ovu lepu šetnju. Deca su se zajedno sa roditeljima kostimirala, videli ste koliko su kostimi lepi, roditelji su se potrudili zajedno sa vaspitačima. Nadam se da ćemo to i ponoviti u nekim drugim prilikama.